Обожавам распуст. Хей, де ме вучате? О, чао, Рокси. Дуго се нисмо видели. І са вама істо, приятелі. Вау, колико сладкіша. Я хочу желемеду. Вау, стварно си још већи. Невероватно. Прелепо. О, а могу ли добити шећерну вуну? О, хвала пуно. Вау, да. То је прелепо. Одушевљена сам. О, не. Оботница ми се уопште не једе. Не, не. Не желим да једем, немојте. Јуу. Како је гадна и одвратна. Јадна ја. Ајој, јадна Рокси. Добро, а ја ћу почети од сочног бургера. Вау, како лепо мирише. То је много укусно. Одлично. А сад ћу пробати нутелу. Опа, ту је цела тегла. Још је чоколада. Ма дајте, размазит ћете ме. О, не. Немојте ми рећи да је на реду јаје. Не подноси ми. Не. Боже, јаје сирово. О, не, повратит ћу. То је баш смешно. Опа, нова порција сладкиша. Шта? Покланјате ми течну жваку? Хвала пуно. То је предобро. Дивно. О, не бих одбила ни торту. Једва чекам да видим. Вау, како је лепа. Од увек сам знала да је најлепша храна розе боје. Прелепо. О, не. Осим, броколи је наравно. Не, молим вас, само не то. Не желим да га једем. Мамице, хитно ми донесите кесу. Прошло је. Имаш тако смешно лице, да си видела себе. А ја нећу одбити макаронци. Вау. Пунјење је стварно добро. Шта кажете, имате целу канту пилећих батака? Радо ћу пробати то. О, да, обожавам пилетину. Не заустављајте се, тако ми се свиђа. У ствари, чекајте. О, зашто постаје тако вруће? Течна чоколада, о, да. Баш ми прија. Ово више нећу јести. Шта је то? О, не. Ове бомбоне уопште не изгледају привлачно. Јао, како кисело. Ју, ни ми добро. Почиње. Ајој, те не. Одлично плешеш. Јао, шта? Нећу да једем љути такис. Али, очигледно морам. Ни ми добро. Осећам ватру. Мамице, дајте ми брже шлаг. О, да, какво лакшање. Сад су ми остали само сладкиши, одлично. Обожавам пахулице. Сипајте што више. Да, тако је. Да ли жели млеко? Питате ме? Млеко је розе са укусом јагода. То значи да је веома сладко. Јао, како нисам приметила ову страшну кесицу? Мамице, надам се да ми ништа неће бити од једне бомбоне. О, не! То је ужас! Који си баксуз? Немаш среће. Опа, а ја сам добио канту црних кокица. Вау, прелепо. Баш ми се свиђа. О, да, коначно сам добио сладолед. Обожавам га. Хвала пуно. Црни сладолед ми је омилени. Супер. О, не. Не, не, то је нека грешка. Ја нисам наручивао црну паприку.
Nadao sam se da neću imati prepreka. Jao, osjećam vatru u ustima. Idane, jesi li dobro? Oho, gledaj. Wow, je li to sve za nas? Ha, kako cool. Dame imaju prednost. Hajde, počni. Hvala, Itane. A ja imam novčić da izvadim žvaku iz aparata. Evo je. Jau, kako je slatka i mekana. Baš mi se sviđa ukus. Također mogu naduvati od nje lepi balon. Šta? Predlažete mi da rastopim žvake fenom? Važi, to je odlična ideja. Wow, pogledajte, odlično mi ide. Sad ću ubaciti novčić. I uzeti slamku. Tako će mi biti lakše da pijem. Jedva čekam da probam. O da, tečna žvaka je još lepša nego obična. Divno. Oho, Roxy je skoro sve pojela, a ja... A ja nemam para. Šta da radim? Itane, uzmi novčić od žvake. O, kako si smislila to? Sad ću probati. Ej, šta je to? Zašto ne prolazi? Hajde! Želim kolač! Ajoj! Itane, daj da ti pomognem. Izvoli, to je to. O, boš ti hvala. Obožavam Oreo. Jeo bih ga svaki dan. O, da, to je prelepo. Blago meni. O, joj. Ups, Itane, jesi li živ? Da, sve u redu. O, još jedan kolač. Roze nudle, još i slatke. Ha, to je neverovatno. Jao, Itane. Nisam naručivao ljuta krilca. To je neka greška. Neću to jesti. I šta ti je? Jao, dobro. Poželi mi sreću. O ne, već osjećam peckanje u ustima. Ups. Mama mia. Nije mi dobro. Osjećam kako vrim. O, to je odlična ideja. Skuvat ću svoje nudle na tebi. Super! A dakle, preliću nudle vrelom vodom i sačekati. Jau! Jadan Itan, drži se. Opa, nudle su spremne, mogu ih probati. O, da, to je divno. Oduševljena sam. Itane, jel ti bolje? O, za sad nije. Valjda je prošlo. Konačno. Kako si smešan? A ti si ispustila nudle od smeha. I to je smešno. Hvala svima ko lajkuje i prati naš kanal. Pišite u komentarima koja vam je omiljena hrana. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!